Projekat upravljanja javnom imovinom, vredan preko 147.000 evra, finansira Evropska unija u iznosu od oko 112.000 evra, a u okviru programa koji sprovodi stalna konferencija gradova i opština. Grad Novi Sad je koordinator projekta, a opština Apatin aplikant. Cilj je da se doprinese savremenom upravljanju javnom imovinom u dve opštine. Važno je istaći činjenicu da sve razvijene zemlje imovinu koju posjeduju koriste u funkciji punjenja budžeta, rekla je menadžer projekta, dok u Srbiji javna svojina predstavlja rashodovanu stranu budžeta. Predstavlja trošak kroz režije koje se plaćaju ako su u pitanju stanovi, kroz raznorazne poreze koji se plaćaju na zemlju koja je upisana, koja se ne rentira, koja se ne koristi. Znači, cilj je da upišemo imovinu, da njome upravljamo tako da ona sutra bude nešto što će nama donositi prihode, a ne biti nešto što je nama na teret. Upravljanje javnom imovinom, odnosno posledice koje loše upravljanje ima po budžete lokalnih samouprava, jedno je od ključnih pitanja koje se izdvojilo u radu nadležnog ministarstva. Kroz različite vide podrške lokalnih samouprava u Srbiji je omogućeno da imaju ili bolje procedure, ili bolju opremu, ili obučeni kadar koji će na pravi način, na modern način, moći pre svega da registruje imovinu, a nakon toga i da njome adekvatno upravlja, to je da planira kako investicije u sopstvenu imovinu, tako i dalje raspolaganje. Šef operativnog sektora 2 u delegaciji Evropske unije u Republici Srbiji, Jose Gomez, naglasio je da se značaj koji Evropska unija pridaje lokalnim samoupravama ogleda u obimu sredstava koje ulaže za programe podrške. Prema njegovim rečima, efikasno upravljanje javnom imovinom treba da doprinese povećanju prihoda lokalnih samouprava, kao i privlačenju investicija koje će omogućiti zapošljavanje većeg broja ljudi. Kako vidi